Evo, narode dragi, danas ide poseban video. Kao što vidite, u dvije stijele imamo brašna, otprilike po jedno 600 grama. Ima da bude show. Ja i moja Ivana danas pravimo natjecanje u upravljanju pite. Svako zakuava svoju jufku. E, pa vidit ćemo. Ivana, praviš krompirušu, jel? Tako je, pravim krompirušu i vidit ćemo. A ja, ljudi, sjednicu. Tamo smo sebi već pripremili, vidite, imamo mlake vode, imamo po jednu čašicu ulja, imamo sol. Da bolje razvlačimo, a? Aha. Pa ništa, ja predlažem da mi počnemo. Ajde, evo, ja ću sad ovo stav, pa ajmo. Dosta to ulja. Pa mislim da je dosta. Evo, ljudi, znači ja ću vama stav ovako da vi malo vidite kak mi to mijesimo. Živili. Šta, jesi šta radila do sad? No, sam malo rupicu napravila ovdje. Ti samo rupicu napravila. Dobro, znači ti počmaš tako, jel? Ovo je otprilike... 0,33. 0,33. Možda piješ malo ulja, trebalo. Ti prvo ubacuješ ulja, ja ću prvo su. Rad posao. Dobro. Ne prepisuj. Dobro, dobro, ako ti tako kažeš. Evo, ljudi, ja ću otprilike stav ovako. Ovako soli. Otprilike po dvije male kaščice. Da ona, nemojte da ona skuži, jer ako ona skuži, sve će kopirati. No daj mi ovako, ja ću ovako. Dobro, ti, mislim, ja se ne petljam, kako ćeš ti raditi? Oho. E, kad sam stavio, znači, su, ja ću prvo ovako malo, znači, da promiješam tu su kroz brašno. Što smiješ, Bona? Ljudi, ja ne dodajem svoju tajnu. Ja vidim da ti to nešto nikako započete, ali smijem ja uzeti ovaj vodu. Možeš, nikakvi problem. Sad gledajte i učite. Ja radim malo drugačiji sistem. Zato i pravimo dvije pita, Ivana. Tamo ako čujete nešto u pozadini... To mašina. Ulje. Kako je krenulo, još su uvod potrošili. Mogu dobiti ja od te vode i šta? Nisi baš korekt. Znači, pomalo dodajemo. Voda je, znači, na sobnoj temperaturi. I kako ćemo znati da umjesto tijesto kad, znači, zdjela bude čista. Ljudi. Ja pravim jedan list, jedna tevsija. E sad, kako će Ivana? Ja ne znam. Nijem ja kak ti tu malo. Mene još niste gledali na kanalu, evo snimamo dvije i nešto godine, nikad još nisam pravio domaću pitu. Ili možda i jesam. Jesmo možda jednom, da. S tobom. Ali nisam ja nikad sam. Nekad mislila. Daj Bože da ovo moje bude dobro. Zašto? Čega se bojiš? Nastavno i ja. Vidit ćemo. Kako tako tvoje nešto meko? Vidi moje nešto. Pa ja sam ti Bona. Stari pitaraš. Ljudi, kako je krenuo, kod mene će brašna i ostati. Zašto mi ovako nešto... Daj Bože da ovo moje ne bude tvrdo jako. Možeš da tvrdo ubaciš vode? Ne znam. Maj malkice. Malkice, Ivana, malkice, Ivana. Jeste provjerio li moja bubica radi? Sad mi je bila bubnila dole na pod. Pa nisam, znam iskreno, nemam pojma. Ne bi u mene uperio da se pita.
previše vode dodala. Moje dule. Vidi njega, vidi. Ali ja ne znam, ljudi, ja kako god jest zamijesim, meni poslije na kraju pita bude odlično. Pa ti si majstor. Jesam. Evo ga, kod mene gotovo. Falilo bi mi još malo, možda brašna. Pa idi donesi, ak tra. Idi donesi, imaš ono izdjeli. Neću. Neću, dosta. Ovaj, vidiš, nismo ulje ponijeli. E, ljudi moji, mi se kofol priredili. Nama će se jedna trati ulja, malo sad polijem. Da, da. Nemoj moju bulu da bi snimao, molim te. Pa vidi narod, Ivana. Ljudi, nemojte me kritikovati. Znaš ti, da ja tebi budem iskrena. Šta da budiš? Mene baš briga ovaj, kako će izgledat bula. Meni je bitno na kraju da je to okej. A Miro i Mira ne znaju čija je čija. Evo, pokupila sam ja sva, znači nema kod mene ničega. Znaš što je gnječeš toliko? Znaš, to je briga šta ja gnječe. Idemo pret ruke, čekaj. Ti glaj svoj posao. Nju jede briga šta ja gnječe. Nemoj, Alberte. Ja zamijesim bulu sad pa sad. Jeste. A on je mrda, mrda. Ajde, kolega, ja ću vam priredit foliju. Činjak, činjak. Zat neću biti varada. Te. Mene baš briga, ja ću svoje pouljit. I odu po foliju, evo ti ovdje ulje. A imali smo pravo i na stol jebac, da? Niko te nije rekao gdje ti mjesti, rad kako hoćeš. A, pa da sam i ja sad malo, vidi kako tvoja fino glatka, vidi moje neka, Bože me sačuvaj. Vidiš, moraš malo razrati. Pa sad problem ako ovo izvadim pa. Pa ako malo pobrašiš, neće biti problem. Neću, ostavit ću ovako kako je. Nek bude kako bude. Znači, narode, evo je, kao što vidite, ovako vam izgleda. Moje. Da vidimo malo kakve razlike kod mene i moje Ivane. Znači, ovo je Ivana, ovo je moja. Nemoj da se isprdavaš s mojom. Jel ti jasno? Da isprdavaš. Prekletim ovom folijom sad. U šta fali moje? Pa ništa. Pa što je to što je tvoja uglađena, vidit ćeš kad bude tvrdo tijesto. Znači ovako, narode, ja sad ovo lijepo namažu tulja. Namaš ti će moći. I od ozgo, i od ozdo, i od svakut. Da i moj molim te pokri, hajde. Da bi čiste ruke. Ali dobro mi još uška da nema nigdje zraka. Hej. Mi ćemo to sad narode pustiti da odstoji. 15-20, pol sata, dok pripremu ne napravimo. Jedno dobro i pol sata, sigurno. Ja razmišljam svoju i sada. A? Ja razmišljam svoju i sada, postavim. Ovo je sad, znači, u sobi stoji ovdje, jedno 23 stupnje otprilike. Moram da vidim kakva je moja. Evo, vidi, kad te neće, onda te stvarno neće. Evo, je li ti dobro? Tako, samo dobro. Evo ga, narod. Znači, lijepo ušuškat i stavit ćemo i krpo dozgo. Da vidim sunčeves. Kako sam svoje, vidi. Pa vidi i moje dobro, meko tijesto. Odlično, pa ne mora biti bolje sreće moje. Narod, idemo sad praviti pripremu, znači nadjev. U tome će i ovo malo odmoriti, pa ćemo opet malo prikuvati. Gospodo, dok tijesto odmara, napravit ćemo nadjev za pitu. Prvo ću ja praviti svoj nadjev dok Ivana tamo opere kupatilo, pa tako u nas, to sve nekako lančano ide. Imam dva paketa ovakvog sira, nikad nisam još s njime radio, moram vidjeti kakav je. Znači, ovaj sir vam je neki, evo vidite kako se zove, košta vam 3,99 po kili. Eto, pa vidit ćemo. I šta ja još unutra volim ubaciti? Ja volim unutra ubaciti malo ovoga kiselog vrhnja i dodat ćemo malo jaja, jer pita sirnica meni bez jaja nekako nije to to.
Evo ga, ja sam ovdje spremio za početak, otvaramo sir. Pa kažu, pita lako napravo, djevo, lako jarane. Vid posla oko nje. Ujebo to neki suh sir. Sad ćemo jedan vidjeti kak' je ovaj sir. Jel ti okej? Okay? Onako malo je suvlji. Nema veze. Ovaj ali ubacim ja kajmaka unutra i jaja. Je ukusan? Pa je, ne mogu reći da nije ukusan, znaš. Što tiče ukusan, ne mogu mu zamjerke naći. Pa to je sir, ko sir za pihka, ajde. Kad dodaš kajmak i jaja bit će to. Da ćemo vidjeti. Neki sir zajeban. Navodno, Turci ga koriste, nacrtao na neki pite sad. Vidit ćemo, možda bude otkriće. Sada smo jajca. Dva komada. Neko nepisano pravilo kaže, kad se pravi sirnica, ne ubacivati ovako jaja čitava, već samo žumanjke, a od bjelanjaka izmutiti snijeg i onda na samom kraju dodati. E sad, to opet ima onda dodatni posao se pravite, ali tak baš imate vremena, onda vam je navodno rahli taj kao. A on neki sir, brate, nacrtana, pita na njemu, je neki baš onako, ne znam kako vam rekao, suoparan mi djeluje. Ali evo, mi ćemo to popraviti sa jednim vrhnje. Sir ko sir, ne mora bi da ne valja, ali tako? To se ovako, znači, narode radi. Tako. I onda je to sad potrebno sve lijepo izmiješati, ali tako? Da to ujedinimo. Ne prepisuj, Ivana, ne prepisuj. E, ni nam isti nadjec. Ona voli krompirušu jako. I ja volim, meni isto najdraža pita krompirušu. Ali malo za promjenu, mi smo odlučili se praviti dvi. Ono, ili bi pravili svako po svoju list, a ovako, hajde, ovo je baš interesantno, ovako da pravimo dvije različite pite, jel? Jesam, sam ću isprobati, da uzmem jednu malu kaščicu. Solim. Ja mislim da malo ipak treba, jer nije ovo neki tako slan sir. Pa treba, ali ne puno. Jel su tamo, jel si prinio ovo? A tu sam, prinio sam. Malo ćemo naći ljudi dodati. Ne treba tu sad, Bog zna koliko. Češ piberat, nećeš? Hajde malo. Švarce ili vajs? Vajs. A može, može, sve jedno, ajde. Nije vajs, pita ko pita. Gdje u moje babi bio bijeli biber u guzici? Ukusniji je ovaj. Ja, u meni. Ja volim kad je... Meni je crni isto ukusniji, ali eto. Šta kažeš, Ivana? Dobro, dobro. Biće dobro. Misliš? Kako je? Ja to sad pritres ljudi u jednu
zdjelu sa poklopcem. Malo isprobamo, sad smo nadosolili, sad bi trebalo biti slanje. Sve to nećemo više sol, što se tiče soli, ovo je dovoljno. Ovo odlažemo ovdje. Kažem, pošto mi to na par sati prije pravimo nadjev, dok ono sve skupa tamo odmori. Ivana, gdje je papir? Ivana, gdje je papir? Ne čuje ona mene, ona tamo rata, ne ves, nije ni baš to. Ok. Uzet ćemo ovak neku stijelu. Bitno je samo da imamo poklopac. Ne, možeš sad, daj mi jedan papir. Aha, čekaj. Nemoj ovdje da će ti pišat. Ide, ide. Najdraže mi je za Uskrs tog sjera i kulenove seke, jaja kuvani. Yes. Što Mira rekla, za Uskrs ima poseba neki pa ja, tad su to šta djede. Da mi reci, jesi ti kod djeta volio ovakvu sjernicu? Jesam, a volim ja sve, zato i jesam ovako buckica. Ima česti babuckica. Ljudima, kak je moj kolač bio? Evo, stav svoj mikrofon, ako si ovdje. Aha. Sam ga upali. Pa čuješ se, ali eto pet. Kad se Nojko probudi, kad napravimo prvu pite, onda ćemo usisati i obrisati. Jer nema smisla ovaj. Pa polako. Nema nikakve žive. Da. Ovu naredu ovako fino pokrijemo. I onda kada razvučem tijesto, ima. Sad prelazi lagano Ivana na svoju pripremu. Evo ti rad dezinfekcije. Malo sjaja, ha? I sjaj, da. Evo, naravno, vidite kako to ide, znači, za vrijeme snimanja. Ja šerpe perem u octu. Naprimjer, prvo je operem, onda u octu. Pa jel? Da, jel nekako mi je ljepše i sjaj, da, od sad već onaj vib, kako se zove to. Ajte, ljudi, znači, sad će Ivana naša krompirića da oguli. Show program, ima tijesto za odmori i to baš ono. Da, htjela sam reći, ja kad nijesim tijesto, ja nikad njega do kraja, kako da kažem onako, pogotovo ovako kad kipler ili nešto tako. Neko kaže, napravi tijesto za kifle i onda ovaj, ostavi da odstoji pa pravi one bulice, pa vješ ga premjestuje, ja to nikad nisam. Napravim veliku bulu i onda znam za svatove kad smo mama i ja. I onda samo od te bule kidam, napravim malu bulicu i odmah rabaljam. Znaš kako tijesto bude? Bogovsko. Ti s mene pitala za tvoj kolač, ljudi, njen kolač je bog bogova. Znači, nisi nikad bolje napravila. Evo, iskreno pričajući, nije nikad bio bolji. Nisam ga nikad do sad ni pravila. Ne, od ovih kolača svih koji si do sad pravila. Nisi ni jedan tako dobro napravila. Pravit ću se sad da te nisam čula. Ne. Ako za kamere ugasiš. Svi su dobri, ali ova je najjači. Od oskona, glazura. Gledajte, znaš koliko je sam komad jučer uz kao pojel? Stvarno je dobar bio. E, ja sam bila skeptična, rekao, ova naranđa, znaš da je imala one komadiće kore. Sam mislila, rekao, bit će gorko, bez obzira što piše slatka naranđa. Super je, super je. Ali je tako dobra. Stvarno je ispod ove. Nešto, kao medenjak s jafom. Odlično, stvarno nešto, ekstra ljudi, ekstra. Mogu reći super, sve preporuke. E, moj narode, evo ga, pošto imamo vremena, mi smo relativno rano počeli. E, ja sam se toliko ljudi isplakala. Ovaj luk, kaki šalote, onaj mali, ljuti. Ovo je katastrofa. Evo, sad mi opet oči suze. Čim vidim, ovaj sudoper odmah krene. Morala sam ići malo luder popraviti.
Sad ćemo narode, pošto imamo vremena, Ivana nas ipak odlučila iziskat krompir. Nije to sad... Imam dosta vremena. Ovaj. Nije to sad tolika masa, pa ajde ono kao malo da budu malo šove, malo da bude nešto... Da, tako. Ivana, jel se bojiš dvoboja samo? Ne bojim, haj brate. Meni je bitno da ispadne jestivo. Kad isjeckaš... A nije meni nikad pita da nije ispala dobro, znaš. E, gdje mi reci kad isjeckaš svoj krompir. Ivan ga neće još začinjavati pošto je još malo rano. Hoćemo otići još jednom sam primijesti jesto i opet vrata. Neću ja svoje primijesti, Iva. Sam ti svoje, hajde. Ja hoću. Sam ti primijesti. Ja hoću jednom još malo da ga... Ja svoje tijesto neću da patim. Dobro. Nisam ja to vidjela da iko radi. Pa, a pa ti malo... Nisi vidjela kad i ne gledaš, reci. Čuj, nisi vidjela. Ali moram, hoćeš da sitnije sjeckam? To sve ima miješati u tvoj pitu, kako ti radi svoju pitu. Pa rekao, kako voliš? Vidiš da ti znači, ljudi, da napomenemo, u idućem videu gledate doće Miro i Mirjana kući i onda će biti degustacija ovih pita. Oni znaju da mi pravimo da, pitu. Da, zato i pravimo ovako malo kasnije. Da budu fine. Oni nemaju pojma da će to biti dvije i ko koju pravi. On znaju da će neka pita snimati, pa vidjet ćemo onda. Šta sad mater kaj, ćaci, ova sirnica dobra, boga, ma krompiruša nešto onako. Viće, neće, jes više pite. Neće više znajne pite. Znači, vertika. Gotovo, nema to. Šalim se. Ide produkcija. Znači, Ivana prva razvija svoje jer njena duže traje. Jel, krompirom se malo ko biva duže peče. Najavi, najavi. Pa evo, bit ćemo. Molim, sine, da vidiš što će ti mama pita napraviti. Što si ti u mene gledaš? Nije, onako bez veze nešto. Oj, moje, ne da je tvrdo tijesto. A i nije baš. Evo, i dobijem istu bulu koji ti. Dobro, vidit ćemo kako ide, šta ide. Neću se ništa petljat puno. Daj Bože! Znači ja odnesem ovu stijelu, jel ti traje? Ne trajat više, jel? Ne treba, ne treba. Dobro, vidjet ćemo. Polako, polako ti. Najslađi smijek od zadnji smijek. Ljudi, ja sam optimistična. Pa kako god da bude. Ljudi, ja nemam šta pogriješiti, ja svoju i kad zalijem, ona će omekant. Pa li nije? Pa. Mislim, trebalo bi da bude tako. Čekaj sam da ovdje malo posmem brašno, da mi se neće poslije ulijepit. Dobro si ti rekao, ima ovdje tijesta, majke, ti za cijeli stol u razu. Ja ću brati jedan veliki list preko cijelog stola, tako sam u planu. Ako mi to uspije, ja? Dragi Bože, što se ovo nešto... Jako da prvi put snimam. Dobro je tijeso. I onda uključim centrifug tamo. Sad ne znam, je li to bila ili je... Sad ćemo vidjeti. Ljudi, mi uvijek još ekstra centrifugu, ovaj. Kako se to ono ovako? Ne može se to s ovom oklagijom. Ova oklagija, Bože. Sine! Ovo je oklagija samo za kifle i za tako nešto, picu. A možeš i to, šta? A možeš, ali opet ovaj. A meko ti je, nema govora, razvlači se što skaže kod duše. Jesi bezobrazan. Zašto se rugaš? Pa ne rugam se, nego mislim ono, kontaš. Evo, narode, ide, znači, produkcija, fino. Sine, jel ti vjeruješ u mamu? Jel pa vjerujemo svi.
tato ti baš nešto i nije ovaj. Če mi doš komiča reći da lupaš kog boga. Eko, eko, sam ti polako. Znači, moja Ivana to ima taj staro bosanski recept. Šta kažu, ako ima rupice da je okej? Okay. O, ne, mjehurice. Opala! Opala! Gdje si ti, pile? Odi da vidiš te mama pusti pitu. Pusti mikrofon, pusti mikrofon. Tatin. Pusti mikrofon, pusti mikrofon. Nemoj bolan to, hej, halo, momčić. Sad samo da vidim, sad bi ja njega mogla ovaj namazati. Ali da pravim olom, što da ne... A, je li dovoljno? Neka je. Neka pukne ko isne patrom. Da još, da bom još. Kaže da ne valja puno. I ne smije dugo spjeti na odjetak. Pa... Sad ćemo mi prijeći opa tamo na nadjeve, ali tako tvoje začiniti. Aha. Jedno, dva, tri sata, a? Moramo hrijemu uključiti. To ćeš ti. Ja ću ti ostaviti oklagi ovdje, jer si ti sljedeći sve jedno. Oda ja ovaj vama. Vidite njega. Evo, prvi peh pri snimanju. Nestala nam je vegete, pa je ubacila Ivana samo bjera i soli. Ako neš maš u cijeni, bok ti pokuti. Bude prvu ruku, da neće. Neće. Evo, ja neću puno soli, pa nek svaku sebi posoli ako bude potrebno, jel? Ja bi još bibera, ali neću zbog noje. Jo. Eto, pičku materinu, čekaj. Jo, ups, pip! Pitate gdje je noa? Jel se pitate gdje je mali? Gdje je mali? Mali, mali. Gdje smo? Sine, evo nas. Idemo. Produkcija, mama pravi pitu. Znači, soj i biber, narode. Samo soj i biber, ali ovaj, neću puno dodavati da ako mali bude htio da može i on. Malo da i noa jede. Tako da. Sad gledajte kako će gurniti od mene. No. Sam ovako glavom kao ono. Evo narode, krećemo. No, krećemo, da. Kako se čini Ivana tijesto, je li odmorno, kako je? E, pa dobro se razvlači, ne mogu sad reći. Ide, a? Znači, ljudi, Ivana će u okrugle tepsi. Vidjeli što ću ja njega izgnjavim. Putno mi je da mi sredina nije, znaš. Čekaj, moram ovako. Ja moram prvo krenuti polako dok on postane nekako da mi se ne mrda, znaš. Nije tu niko ništa rekao da moraš brzo, ti lagano pa... Malo mi gledamo ovdje kako to ide tebi. Jel? Jel da su one komadi tijesta i jufke su poprilično velike, jel da? Je, baš su velike. Meni to je najdraže tako, naš. Jedan list i pita gotovo, a ono, malo, malo. A štaš ako nemaš velikog stola, onda nemaš, mislim, moraš. Pa ja sam prije stalno male pravio, kako da kažem. Ovaj stol je, ljudi, odličan za pravljenje pite. Za bilo što radim. A ja znam, ono, znaš, po Bosni ono prave po okruglim, znaš, ono. Pa da. I šta ja znam, ali... Ali opet, ako što ono, ko šlauf, motat, znaš, ima ko zna, ja sam glovi žene što pravi mantije i šta ja znam, pa sa orpa na okruglom rade, znaš. Ali meni je nekako četvrtasti stol zgodnije posle za motat. Da. Ivo, ti još jasno. Da sam malo ko zajebao s tvojim tijestom, ali te u tebi izgleda pravo. Šuti, ne fali ga, molim te. A polako, nemoj žurit, nego... Znaš kako, ja sam rekla jučer u videu. Ja kad vidim da meni dobro se razvlači, ja toliko se posilim da ja sama njega isprobijam.
A nije problem ono ako negdje pukne, razumiješ, ti to zakrpaš i šta. Samo onako, ako tijesto samo od sebe, ako je, znaš, znaš šta, poprilično nama dugo je stojalo tijesto, znaš. Da. Dobro, ono dobro, tvoje će još lakše ići, vjerujem. Ti si baš meko zamijesio, a ja ko... Ma nije ni u mene meko. Čuj, vidit ćemo. Aj malo sada obiđi. Rermu smo narode upali na 200, eno, već je radi. Pa eto, vidjet ćemo kako idemo išta. Idemo od sredine. Pa uvijek se tako grabi nas gdje je najdeblje, onda... Otale. Znam što ja moram, ljudi, ovako, evo ga, propika. A da, nije to ništa. Vidiš, ovako bi trebala, jer su mi krajevi podosta debeli. O, Ivana, muko moja. Sarajlije, nemojte da nam zamjerite, mi smo naglasili na početku ovog videa da mi nismo, Bog zna, stručni neki u tome. Ne da nismo stručni, ja imam pojma. Pojma, ne. Ali eto. Mi se trudimo, narode. Sad, ako gleda onaj moj burekđija u Sarajevu, kod kojeg sam tu kopitu i reći... Nisu treće, vidi, one... Ali pas kako ja to razvlačim, znači, neko ono žene da to ovaj... To je Ivana stvar prakse, nemoj ti... Jebem ti. Nemojte zamjeriti ljudi. Ja ne znam kako to žene fino u razuku da ne probio, a ja, majko, mila. Praksa. Je. To je jednostavno praksa. To ko radi ne čest. Ne samo što je praksa, nego što oni to ovaj, fino i meko z... A dobro, ajde ako malo puklo, nema to ljudi vezi. To nema nikakve veze. Znaš što se ja divim? Ima, ovdje mi je debelo pa... Ima ljudi rade, kad pravi pitu, tako im ono kad te šlaufe, kako da kažem, pravi. Pa bude svaki jednak čovječe, ne možeš vjerovat kako ga nako... On doslovno ko ne šlauf od vode, znaš ono. Naprave ljudi sliku od toga. Ma baš ko to zna. Majke, ti neka bi žena do poda ovo razvila, vid mene. Ljudi, ovo vam je sad televisa presenta. Ovo nema nigdje. Vidite, ovo nigdje ovako vidite. Muž i žena se natječu ko bolje pravi pitu. Ovo je moja sramota. Zašto tvoja sramota? Ivana, čekaj ti, ja svoj još nisam ni počeo, ko zna kak će u mene biti. Joj, vidi ovo. Pa dobro sam ja to i razvukla, Bog te pomogu. More to još, more to još. Vidim, može, ja. Može, može još. Dobro je, nek mi snima leđa da ne vide ovu katastrofu. A ne, da pomjeram sad, nek ide ovako... Šta? Ko i ja kad gledam odavlje, šta? Ja se ne pomjeram. Oj. Ajde, Ivana, polako, polako, pojako, polako. Polako, polako, ali sigurno. Oj, vidi, ovdje mi je debelo. Sad će tebe Ivana probit. U to sam sigurna. Ja ću svoju odmah malo vući u pravokutnik kad budemo kladio naš. Ne iti na okruglo, već odmah u pravokutnik. Tako mi da bude duža. Ja sam u plan preko cijelog stola. Ako uspijem, ako ne uspijem. Te da mi razvuč pa... Da napunim tepsiju. A dobro, čuj. Koliko ispani? Joj, reče žene, joj, Bože, kako je nije sramota. Još snima, a? Vidit ćemo. Narode, neko sunce vani. I to baš neko jako. Jebote, ovdje malo puno pojačat grijanje, će ja malo smanjiti vane. A? Je li te vruće? Je, je. Smi malo otvor prozor. Nemoj da mi se tjeso nešto olabavi. Da će se ma poremetiti. Ovdje ne mogu više. Jel mi je rupica? Rupica na... Imam šupu, na šupi rupa. Kako ono ide? Znaš tu pjesmu? Ne znam, Alberte, man me se čovječe pjesme. Nijem do pjesme. Imam šupu i na šupi rupa. A na šupi rupa, jel kak ide? Nešto gleda komšinicu kad se kupa.
Jel ti krajeve ćeš kidat? Poprobaj ih razvuć koliko god maš. Imaš ti ovdje još materijala da maš razvuć bez brige. Sam ga ovako štipkaš i... Štipkam ga, ali mi puca. Onda mi ove rupice se šire. Neće se širiti. Mana, moraš kad štipkaš ono poteke. Nemoš to? A ja... Kap kiše u okeanu, sa kafanu na Balkanu. Pa nije ni loše, ni ispalo, da budem iskrena. No, a ljudi gleda crtan, igra se svojim medama. Kako nekad bude ovako fino, dobar? Čudo jedno. Sam se igra, ono... Dobro je, Ivana, dobro je. S obzirom kako sam ga zamjesila... Mrzim kada ovakav tip videa snimam, onda nikad mi ništa dobro ne ispadne. Kako? Zašto? Šta je baš dobro? Šta ja znam? Meni je dobro, ja ne znam šta ti hoćeš od tog videa. Ovako štipkaš, a? A ono, pomalo, razumiješ, ovako? No, dragi moj, uštini ti, Bože. Vidi ovo. I kako ti računaš, dva šlaufa izvući ili šta, kako si to subskontala? Ne znaš. Da pusti me Bog te da mi ga je razvuč prvo, vidi ovo. A nema, kad mi se rupica napravila, onda kad povučem, rupica mi se širi. E pa tu, hoće to Ivana. Aha, evo ga. Joj, nemoj da ti ga sad razvučem po... Narod ide, televisa presenta, ide upravo, produkcija, Ivana pravi pitu. Ovo vam je, ljudi, izuzetna prilika da vidite ovo umijeće TV Dubrava. Misli ti sa mnom izjibava da kulinarski šovovi. Dobro je, ni ne treba više, hajde. Ti znaš koliko treba. Kako, ja, vidi, u mojim očima, kako mene pitaš, ti ovo ovdje ja bi još malo razvio, to si debel krajev. Otkinit ću ih, šta da radim? Ma nježno, bon. Ajde, neću piti dirati, a popiti prčkat, ali... Ali realno ima tu još... Ali dobro, dobro. Biće mi debelo onda, neću. Ajde, neću se petljat. Ne smijem se ja petljat sad čuvati. Ja ću te krajeve ovako o kinenzi. Kako god ti hoćeš. Ti svoj tepsiju već namastila, jel? Jesam. Narode, jel pravite vi sa svojim suprgama ovako pitu? Jel se takmičite? Ja znam jednog tipa koji je imao, on svoju bašću, žena svoju bašću i on se natjecao, ko će imati bolju bašću? Ja, ja, ima i toga Ivana. A mi se natječemo ko će bolje pitu napraviti. Sad ćemo vidjeti, ljudi, ovo ima da bude... Od izbliza da vam pokažem. Nema, molim te. Da, pa šta hoćeš? Da se crvenim poslije. Pa šta hoćeš? Ljudi, evo prvi list, ovdje, ne znam, ugaslam se, ne znam šta joj bi. Nojce! Odi, to je bilo otko. Mama pravi pitu. Šta su ugasio crtanje sebi? O, Bože, Bože, pa djede ja ću ovako ljudi rukom. Lakše mi je nego kada. Šta si sebi ugasio crtanje? Počeo i ovaj tvoj tablet Ivana drokirat. Ivo je, Alberto, otkada? Jo, jesti meni šegica! Evo ka. Evo, tvoj omiljeni crtani. Sad ću ja to otprilike negdje... ovdje odsjeći. Kako kaže? Nije lako bubamarcu, zum, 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 zum. Bubamarino muškac, a nije traktor Mila. Evo ka. Evo ka. Gledaj odavde, kak mama pitu pravi. Molim te, sine, vidi ti ovo. Hoćeš kod mene? Dođi. Pa ja šta ću reći? Dođi, sine. Pa dođi. Oj, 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 Bože, Bože, Bože. Ja mislim da nijedna Bosanka ni ovaj sistem vidjela. Hoću reći žena koja...
Okay. Bože me, prosti, još će dobro ispast. Kako sam je smandrljala. Dobro je to, super je to. Si ovo Noa ikad vidio? To još ti nisi ni vidio, sine, da neko pravi. Čekaj, sine, ide mama. Mogu ja te vrati da... Reci ti njemu! Evo da, se smije. Kaži, mama je smotana. Ne, mi se to govoriti. Mamice, jesi ti smotana? Ali ja opet tvoju pitu volim, jes, reci. Ovo ćemo otkinuti ove. Šta misliš da se mogu ovi krajevi opet ovaj... Nije bilo tvrdo. Tvrdo? Mhm. Možda bi moglo da praviš za par sati, ali sad... Dobro si ti rekao, bilo na ovim krajevima još. Krompir traži puno ulja. Ja se toga držim. Ja je ostalo mi krompira, e. Ostaće u stvari. Šta misliš da stavimo do ozgor popiti? Nemoj. To stavi Ivana, naspi vode u taj krompir pa sutra nešto skuvat ćemo s time. Da. Ostav nam za sutra. Ili da njemu ispržim u tavi? A nemoj za nas pršiti, ma piti dijete, neki on jedi piti. No, a ovo ti kažem, ovo stavi u vodu pa ćemo neki nešto. Ma šta je ti tvoj meda? Meda? Dobro si ti rekao da se ja... Meda. Uj, vidite vi ljudi ove huje. Čekaj da tata vidi. Ajmo vam kod mene. Ajmo da vidimo šta mama radi, ovo još nisi vidio. Sine, i ne vjerujem da što ikad više i vidi u životu. Tupar marina muskarcu, zum, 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 zum. Tupar marina muskarcu, zum, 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 zum. Malo mi je, ovaj, puno sam stavila, jeven, ti. Te boje isti saratovje, njegova buba mara, zum, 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 zum. Zum, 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 zum. Njegova buba mara, zum, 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 zum. Jebote, sad kad ti svoje napravo, mene strah, moj brat. Vid mene, opa. To, lutko. To, lutko, gledaj, pite, a? Gledaj i uči. Gledaj, šta? Aha, ljudi. Ajmo, ljudi, ovo je čista sramota. Ali ajde, bitno je sudjelovat, jel? Dobro je to. Hvala ti moja Ivana, šta je vas? Ljudi, gledaj, op, op, op. To, lutko. I sad kad pukne. Ide, pita. Kiču. Ojoj, upukla je. Samo i nakon. Nema veze. To, Ivana, te pokaži prije što namastiš šta na kameru. Te snaži. Evo, znači, Ivana je okrugla. Ide. Kao što smo rekli, mi... Ja, Mira i Miro neće, znači je čija. Evo ga. Ne. I tvoja ide na pečenje i odmah startamo sa mojom, jel? Pa može. Ili u stvari ja špička malo, jer ipak duže to pečeš što ja. Ma se brzo razvuče, jel? Jel ovo okej, okay, a? Ma to je super. Pita, ode na pečenje, narode, ide pita. Dok se Ivanina pitica peče, krećemo lagano sa mojom. Još je dobro ispala, majke ti, kako sam je. A da je Bože moj, pa ja sam... A je bilo tvrdo tijesto, evo ja moram priznat. Ivana. Ja sam tebi rekao, što se tiče pita, to je sve stvar ljud praksi. Znači, ne možeš ti pravi pitu jednom godišnje i da bude ono, ko neće ako pravi stalno. To vam je sve, sve je to jednostavno stvar praksi. Prije nego što ja počnem uopće s ovom svojom, u stvari, to mogu kad... Pa stavi tu na... Tuk malo razvučem pa ću pomastit. Brašno smo, znači, prosijali i ja i Ivana, ovaj, za ljubke. Jesmo, da. To jesmo. Tako da znate.
odmah usklanjam jedno po jedno, tako da mi poslije bude jednostavnije. Znači, pa da. Da sebi ne zakrčujem radni prostor. Hoćeš probat malo da ti mama kaj zašmana, da? Joj, jesi ti moja mala maca. Viš tata pravi pitu sa sirom. Sirnica, sin, da. Mać ćemo odmah nju ovako malo. Ti što odmah u trokut? Malo Bože, u trokut. Pravokutnik. Da. Malo ćemo odmah više vući ovako pravokutnik, tako da, jer takvog ću oblika ovaj. Pa majka, meni bi trebalo... Jo! Što je to trebalo? Meni bi trebala kila brašna da ja na taj stol razvučem. A nije, samo moraš biti strpljiva, onaj, pustiti ju da... Trebala sam još malo pouljit. Jel mi je brzo nekako se sušilo? Ne znam, nije. Možda biti strpljiva. I polako sa tijestom. Ništa ti, ti kad tijesto forsiraš, ne od njega ništa, razumiješ? A normalno. Ne možeš ti tijesto forsirat. Sve što više, to ovo nije ona prava oklagija, ovo je što rekla Ivana, oklagija za kifle. Ali sve što ga više razvučemo sa oklagijom, lakše i kasnije onaj. Hoće mama staviti vodicu ovdje, pa ti kad dozredni smićemo onda opet. Moće. Evo, upalio se televizor. Bravo! Hoćemo gledat nešto. Samo da mama smanje, ja se ispričavam. Moramo smanjiti i ugasiti. Evo, ajde, ugasit ćemo. A jesi vidio ovo? Vidio ovo? Ovo nisi vidio još do sad. Čekaj da ti pokažem. Gledaj. Ajde. Jel to ono, ako ima balončića, da je okej, okay, jel? Mhm. Aha, okej. Okay. Kod mene je bio jedan... Jel, reći, mama, jesi smatana! Jo, jesi ti mama šegica, legica. Ovo, stvarno, kad neko radi ovako, tipa ja, ko nije stručan, onda primijeti se da nije stručan, razumijete, ali evo. Znaš ti da smo ja i ti jedno za novu godinu i fino nam je bi ispalo. Pušit ćemo sad ljudi jedno 5 minuta da odstoji. Malo i tijeljstvo samo da odmori, a i ovo ulje da odradi. Znači, ne treba duže 5 minuta, ali 5 minuta, pa ćemo vidjeti onda kako se ovaj... kako ide situacija. Samo nek malo odmori. Opa, opa, onda idu dalje show ovdje. Opa. E, sad mi je tijeljstvo narode malo odmorilo. Novo, ne vidite ovdje sa strane Ivana. Ivana hrani novo. A ja ću, evo, polako da... Dobro si rekao, baš je vrućina, majke ti. Probat ćemo narode da vidimo kako ide. Vidjet ćemo kako se razvlači, kako ide sve skupa. Mhm.
Okej. Okay. Ovdje da te malo ispravim. Opet. I bravo. Ti si mami nađa, znaš što? Kao dede? Kad si jecam? Jecam, kad si? Ajde. A mam? Uiii, brrrr. Evo ide avion, gle. Uiii, jop. Ja mislim stvarno neki ide avion. Kaži mu, waaa, tata! Muso moj mali. Muso moj mali, hoćeš pit vodice? Pij vodice, ajde. Opala. Moje Noa Dobrica. Eno, ta, sad tata pravi pitu. Wow, kaži taj, su ti to razvučkiš. Povelik je naš stol. Pa dobar je za ovoga. Je, je. Za ovoga idealan. Jel, znamo ljudi da se to baš ne šeta, to koliko pite, koliko ja šetam, ali... Pa dobro, velik je stol, ne možeš ti sad razvući. Ali, ljudi, šta da... Oći, kod mame, coje, odi kod mame svoje, bite, bice, bite. Jesi ti moja ljubav? Kaži da. Jesi ti moja ljubav? Zubi, mamini. Oj, Bože, osmi zubić na mnice, ljudi, osmi zubić na mnice. Opa, gickane, gickane, mamin. Hoćeš sad opet još malo ručkat, ha? Hajde još malo, kaži mama, kako je fino. Da, okreni se da mama vidi. Bravo. Bose, bose. Mora ti mama tablet staviti, puniti. A znaš kako on gleda na tabletu? On ovako stane na njega i sagne se i gleda. Čuči na njemu. Znači, dječi. Kaži pa mama, to tako ide. Ljubav mamina. I ćemo prošetkati. Kad se najedemo pite. A? Posto. Joj, Nojica, moj sine, dragi. Je, tvoje tijesto puno bolje. Ma nije. Moram, priznam. Što ti nemoj ti mene, nisam ja čorava. Činic. Kažem ti, ja uvijek krenem i onda kad vidim da meni to ide, ja se toliko posilim. I onda bude rupičasta pita. Kad si mama, ja si ti. Tvoja pita puno rupiča bira, vidio sam kaži. Staj, ojde na stol. U biti brašno ti ne treba više, jel? Joj, što sam ja, mama, sladak. Jel se ja vidim tam sad, da vidim kako sam pomjerao stol, ljudi. Kaka je situacija. Dođi. Budi dobrica, mamina. Thank you.
Dobro. Pazi. Pazi da ne padneš mi dole. Da mi ne padne stoje da jupi zguđu. Za te poruška. Ajde, ne budi! Uj, Bože! Vidi ga, alo. Penjač. Superman. Alo. Superman! A kontaš, vidi se na sliku. Opala. Uj! Mi smo pilići. Piju. Idemo ja i ti ovdje. Odi. Opala. Sad ćemo ovo. Evo. Budi Ivana tu uz njega. Ivana pita, urijer mi ljudi. A ja cijela i djetom se igram. Čekaj, mamo, sad mi kuduš. Vidiš što ti kaže? Zdisnoš ne mogu postati. Ajde. Ajde, svajte. Vidite, narode, sad ćemo, samo još ćemo razvući. Oj, vidi tje. Mam. Evo vidite, ja znam da je tu mene baba ovako radila. I onda si još ovi... Ovi... Ja sam ako umenila. Ljudi, da vidite kaka je vaka. Je da je bilo rupica, ali... Pa dobro, nije ni do mene da nema, Ivana. A dobro si ti razvuku, bok, ja svoju razvukam je ovako, ali prilike isto ti ste mi. Bila mi donijela Nadija moj. Hoću. I jednu kašku, molim te. Moj rođo, ne smijem gradačac obrukat, majku mu poljubim. E, super ti je. Super. Novi moji gradačač, oni kažu, vidi ga. Vidi luzera. Šalim se, ja ću brašno onda od nje, brašno ti više ne treba. Ne treba meni više brašno, ulje mi ostavi. Moja neće biti puno ni slane, ja nisam zbog noje htjela ovaj. Ok. Ivana, je li list prikocijeli? Je, svaka čast. Ljudi, nećemo se zajebavati. Nas kak spita pravi. Da. Sad idemo redat Nadje, pa vidit ćemo. Ja sam, mada... Znam ja otprilike kako će to napraviti. Počet ću od one strane, ajde. Možeš pogudit malo, neš? Pa jebote, dobro ti reče. Dobro ti reče! Ti je moj dobar. Da ti ne reče, Boga me ostaje pitane, pouljite. Sirnica i o tom fotom, ali krompir ako ne... Ma ne valja, ni jedna pa Ivan. Da, pa dobro, ako izvana i tepsiju puliš, i može proći, ali krompir ne može. Čao, pratimo suđe, a? Čekaj, tu, budu sad uz mene dok ja... Ili skin, ugas svoj mikrofon, onda da tamo... Evo, tu sam ga ostavila. Jes ga ugasla? Da.
Nisam ga zavljala. Gaz ga, slobodno. Idem ja prirediti, ali moja pita ne treba još puno. Evo ljudi, da ne bude... Bilo bi, ja to tako volim. Aha, mi to tako volimo, jel'e? Da, znači podijelit ćemo nadjev na dva šlaufa. I počet ćemo odavdje. Ljubav, nije to brza stvar za napraviti, morate razumjeti. Mi ćemo ga još malo vam pomjeriti, a? Koja ljubav? Na? Koja? Ova bijela što stigli mi je radi. Baš je dobra, da. Je, nekad je toliko dobar i voli se igrati. Kontam da ovu pitu pravim češće da bi ja to znao dobro praviti, ali... O kako ne, Albert? Ali mi jednom u godini, Albert, baš. Razluči ili ne razluči. Baš, od godine do godine i to nije svake godine, jel? Moj Bože, sad fino je. To ćemo tek da vidimo, jel' fino? Bude li tvoja pita, koja je dođeš o kamionu? Šalim se ljudi. Pa je, fino ti je tijesto. Da budemo načisto. Baš je fino. Ja požulim, ja sam rekao, ja požulim i onda... Ja sam tebi rekao da si ti apsolutni pobjednik. Jer ovaj... Realno pričajući, tvoja je teža bila za napravit. Jeste, teško izrivati na sječko rompe. Dobro, ali opet čuj. Možda je duže ova jedna ljetreba, ali to nije. Malo sam se zajebao s nadjom. Malo po duha sam plakao, da to nije, to još nisam za ta duži zvuk. Ćemo malo ovo rasporediti jer sam malo s ovo zajebao, ovo sam ubaćao manje. Ćemo ovako... Jebi ga, šta ću? A, imaš ovdje ti, na primjer, rupica, pa možeš... Ja, ves pokup ćemo odavde. Da. Ne smije i ta rupica. Čekajte, narode. No, papire, Ivane. Evo, možeš oprati ovdje. Ne, molac, dobro. Ovaj, moja pita još 3-4 minute i... Dobro. I može vam kao. E, sad ću vam premjesti da me gledate od ove strane malo. Joj, koji video dug, a? A šta ću ja narode, takav sadržaj? Mm. Čuvaj, Ivane, ali možeš proći? Čekaj, čekaj, ti stavi tu, tako? E, da. Onda svijet vidi šta se radi. Evo kad narode, vidite sad. Evo, da moj gradačac ne kaže tamo. Ovi naši smotani u Njemačkoj ništa ne znaju. Ma jok. Sam ti rad svoj posao.
Probali smo onako donekle ravnomjerno rasporediti nadjev. E, dobro. Onda vidim jel skalamerija snima i onda idemo na rolanje. Skalamerija snima, dobro. Znači, sad ću prvo... ovo ovako da prebacim. Pa ćemo... ovo ovako da prebacimo. No, a Ljubav, šta to radiš? I onda idemo... motaj, motaj. Možeš, hoćeš da ti ja pomognem? Ide. Super ti. Ček. Jel ide? Ide. Evo. Super. Ajde, dobar. Probaj. Super. Hoćeš da ti ja malo odavde isto ovdje ti je ovaj. Ček. Jel to nekako od prilike pol stola, jel? Ja mislim da je to. Ne bi ja sad više. To je naš prvi šlauf. Hoćeš ovo tijesto ovako prebaciti? Ja, to sam, to ja ovako, čekaj. Hoćeš da ti ja? Evo ga. Ajde, si tu. Dobar. Idemo. Super ti tijesto, super, stvarno. Jebi ga Ivana, nemoj zajebovati. Oca će li, ali me pravite. Super ti je. Baš je lijep. Uredno napravi to. Nemoj se bati. Je, baš je lijepo. Daj ti meni sad tepsiju da ja odmjeri. Jel imaš nož? Ima. Znači... 2, 3, 4. Pa malo na 4, daj onda. Hoćeš da ti pomognem dizati? No, ne treba. Moko. Baš je lijepa, super. Pa Ivana, koliko je često pravim, dobro je. Ali može se to normalno i usavršiti još bolje. Pa ja pravim češće, pa mi je ovaj... mislim češće, pravim 2 puta godišnje, a ti sad jednom u 2-3 godine napravim, kak da kažem. Paži po ručiću. Ti reci. Ne moraš, ostaviš tako. Ček, malo da je onda razaberi. Super. Čekaj, ona, ovdje smo dosta stiskali, a ovdje fali, na. Pa dobro, hajde, ko da je to sad. Dobro, nemoj previše, još je... malo će ona i naduć. Dobro. Uglavnom, narode, evo ova ovdje, ide sad i ona uskoro na pečenje. Saznojila me pita. Moje je ovaj ured gotovo, pa Moš. Snimimo samo ovaj. More. Ugas, neću ovdje svoje odmah. Jel imaš ti svoj mikrofon u zas? Nemam, ali čujem se o tebe. Ajde, čuješ to, ali ugašen, jel? Dobre, je, da se ne miješaju zvukov. Evo, narode, Ivana je gotova, bome, a moja, još moja ubaci to odmah onda, hajde prije već to. Ivana je fertik. Pa eto, degustatori nam još nisu tu, doće, pa vidjet ćemo. To je ovako, neko kaže, stavi, ja Mira bi volila više ovako da je hrskava. Ovaj, moja mama, recimo, više ne poljeva, ajde ovako ću. Ona više ne poljeva, ona sad samo stavi foliju i gore krpu neku, znaš, da upari. A ja volim polišta, ja znam. Mira bi rađe ovako jela, ovaj. Ja, ona voli tako više, hrskav. Ja ću na svoj stav gore, od ozgo kiselo vrhnje, nek malo upije. Pa dobro, ovo mi najbolje, ovaj. Šta si ti još ovdje pripremila nečinje? Bruje sam pripremila, nemamo vegete, nestalo nam je vegete. Ma to vam je od narode, isto ko ono, ko vegeta nešto ono. I voda. Slana voda, eto, malo je sa slanom vodom, ali iako su mi žene pisale kad sam ovaj... prije pravila pitu, kao da se sa mlijekom poljeva i puterom, ako sam ja dobro, ako sam upamtila. Znaš što ću ti reći, Albert? Ti moraš pitu praviti često, da bi čovjek znao. Ne mora se pita praviti.
ćemo. Jednom u 100 godina. Bolje pohvale, taj prvo za pravi pitu. Ali ja već sad kažem, Ivana je definitivni pobjednik. Ivana je... Ljudi, on mene zna tješi. Nije da tješim, nego ona je uložila više truda. Ne, da se razumijemo tješi, moj nije. Ivana je oprala svo suđe, Ivana je sjeckala krompir, kome ništa od toga nije bilo. I još ustoji dijete ranila i svašta nešto, tako da ona je pobjednik, definitivno. Ja već mogu reći unaprijed, ali eto. U koliko si ubacala salati moj pitu? Eto sad, u 45. U 35. U 35. Ovo je znači onaj običan, ne znam, jer to dosta, a mogu se raditi. Ma upit će to ba. Narode, vidimo se i kad moja bude gotova. Ivana će sad svoju lijepo pokrit. Ja sam rekla, moja, i kad ne uspije nju polo, ona će biti mekana. Pa normalno. Evo ga, ljudi. Tuti ruti. Gotova je. Hoćeš još jednu krpu možda? Neću, moju pijenom, nije ona pijenom. Možeš. Ajde da vidimo. Tiririri, idemo. Aj. Ljudi, znate kako izgleda? Kao da je kupovno tijesto, ali je tako fino. Imamo dokaz da nije kupovno. Imamo dokaz da nije kupovno. Čuj, kupovno. Ljudi, znači ja ću svoje neću ničim poljevat, ja ću ovako kajmaka od usku staviti. Napravili smo namjerno tako dvije ovaj... Različite, ja. Različite baš. Jedna će biti s kajmakom, druga neće. Iako je po meni bolja krompiruša da se kajmači, ali ja sam htjela... ja sam svoje pola da mi ne bude tvrda. A šalim se. Nema tu šta biti tvrdo. Ovaj... Ona kad se pokrije i odstoji, ona omekani svaka. Znaš kako pija, e, ovo kiselo vrhnje? U sekundi, vidim. Ljudi. Ej, mislim, ajde ovako da još jednom da ponovimo. Nismo ni ja ni Ivana, Bog zna neki stručnjaci, ali kad mi sad ovo uvatili ovako tjedno, bar pravi po jednu, to bi se sa vremenom, to bi se dobro usavršilo ovaj, kako to treba biti. Naravno. Ne možeš ti, mislim, to je stvar prakse. Tu nikaka ne pomaže, ništa drugo nego... Vježba. Vježba te u ovome čini majstorom. Što ja sam mislio, pola sam stavio, ali ne bi bilo pola dovoljno, jer upija jako. No da, možeš i ovdje malo na kraj, vidi. Znači ona svugdje će ona upće ona. Ajde, ovako fino. Hoćeš i ti folijom prekriti ili nećeš? Ili ćeš ostaviti da tvoja bude hrskava? Pa ostavit ću ovako nek bude hrskava, nema potrebe. Što, da, nek ona jedna bude hrskava, jer moja je ovaj... Ma, no šta, ona će omekanići, ona dobra od ovoga, vidit ćeš ti. Neće ona, neće ti ona ovaj bit... Ček, Ivana, polako. Ljudi, ja ću reći svoje ime, kako sam ja to smandrljala, još je to dobro i ispalo. Hoćeš stigni da vidimo moju ovaj... Čega? Pitu. Evo, moj Alberte. Lako je s tebi zafrkava tvoje tjeti i svoju razvuku preko cijelog stola, ja... Neka... Ja kažem, meni da je bila kila brašna, ja ne bi razvukla tako dobro. Ma kako ne bi? Šalim se. Evo ljudi, znači sirnica i ovo je, hoćeš ti skinit pa ću vratit. I krompiruša. Ja nisam imala vegeta, ali sam imala ovaj kao temeljac od povrća. E, baš tako. Gdje sam da ja uvatim, ovako da imam dvije u jednom da... Evo ti znaš bolje. Evo ga, narode. Jedna. Evo, druga skroz različite pite. Ali evo, oboje smo se potrudili. Može ruke. Jesmo, bravo. Ajde, srećemo. Ajde. Ljudi, čao i gledajte u sljedećem videu ove ocjenjivače. Čao.